došli kod mene u kuhinju. Danas ćemo napraviti jednu slatku salamu od mlevenog keksa i pečenih lešnika. Sve je gotovo za nekih 15 minuta, tako da možemo odmah da krenemo. Možete ovaj kolač praviti i postan, tako da koristite onda posne sastojke, posni keks, posnu krem tablu. Rastopite 100 g margarina ili maslaca sa 100 g čokolade. Izmešajte 250 g mlevenog keksa sa 50 g šećera u prahu. Ostali šećer, ovde smo imali 100 g, ostavljam da uvaljamo ovu salamu na kraju. Čokoladu sklonite sa ringle i dodajte tu i jednu ravnu kašiku kakao praha. Ja volim da ih ovako iseckam nožem, ali vi možete samleti. Gledajte da ipak ostane krupnih komada, jer jako lijepo izgleda kada se ta salama iseče, pa se onako vide lešnice. Baš ćete vidjeti na kraju, pa vi sami onda odlučite da li želite mleti ili ovako seckati. Ubacite lešnike i rastopljen margarin i čokoladu. Na kraju dodajte samo malo vode, oko 30 ml. Umesto vode može sok ili mliko. Dobro izgnječite rukom. Uzmite jednu kesu ili foliju. Raširite na radnu površinu. Pospite šećerom u prahu. Ako se jako rastanjilo, samo ga gurnite ovako i on će se vratiti. Ovako neka odstoji u frižideru jedno 2 do 3 sata ili dok ne vidite da se to fino stegnulo. Kada je odstojao, izvadite iz kese ili folije i još malo pospite ovako šećerom da izgleda lepše. Isecite šnite debljinu koju god vi želite. Dragi moji, uživajte u ovom receptu. Vidimo se u nekom od narednih videa. Ako tek prvi put gledate ili još uvijek niste se prijavili, obavezno to uradite i kliknite na zvonce da bi vam stizala obaveštenja o novim receptima.